I pozdrav ljudi, dobrodošli u MC Gaming, sa vama danas Uroš, a danas radimo jedan specijalan video, znači specijal za 6K. Znači, rekao sam, ide double room tour, double, ako na ovom videu bude prešlo nekih, hajde recimo 120, 130, hajde 150 lajkova. Mada mislim da može i 120, nebitno. Krenimo da udaramo 150 lajkova na ovaj video da biste videli room tour ove sobe. A to je Tomina soba, tu ima svašta nešto. Tu je i, ajde da kažem, room tour za main creation. Znači tu nam je i studio za main creation, deo studija. Tako da bukvalno imamo dva studija, praktično kad se kaže studija, jel te? Znači moja soba je deo studija, tu se obično streama na Main Cave Gamingu, ovde obično Toma pomaže, tu je njegov računar i tu je radna soba, ajde da kažem, Tomina soba i radna soba za Mine Creation. A sad idemo u moju sobu. Pa drugari, evo moje sobe. Kao što vidite, nije nešto mnogo velika, ali meni je draga. Relativno skoro sam počeo da sređujem ovu sobu, do pre, hajde da kažem, par meseca sam delio sobu sa Tomom i od skoro sam počeo da sređujem ovu sobu, bila je skroz prazna i onda evo počeo sam da ubacujem nameštaj, malo da sređujem, dosta se radilo za svašta nešto. Ovo je klasično moja ugaona garnitura, malo sam razdrmdao mi jastuke jer Tomo je malo predremao tu, ali nema ni veze. Klasika, znači ugaona garniturica na kojoj spavam, stočić, klasičan, nemam sad neke specifikacije za njega, tu su prozori, ormar, radijator kad je hladno, klasika. Evo ovde je već gaming deo, ajde da kažem deo studija u ovoj sobi, odnosno taj streaming deo, zatvorit ću vrata da se ne čuje buka. E sad ovako, ajde da krenemo redno. Prozori ko prozori, šta da vam kažem, imam prozor u sobi, imam radijator, svašta nešto imam u sobi. Ajde da krenemo od vrata, stara su vrata, ali dobro, šalim se naravno. Ovde imamo, evo malo da se odelim, kao što kažem nije nešto mnogo velika soba, ali sasvim ok, možda čujete i zujanje mog računara. Evo ovde klasik, imam jedan normalić, u njemu imam neke stvari, ovde neku malu kolekciju parfemčića, dezodoranca i šta ti ja znam, satovi, jedan sat sam sam kupio. Jednostavno bio mi je simpatičan i kupio sam ga. Ovaj sat sam dobio od Tome. Mislim da, ne znam da li je bio za rođendan ili smo nešto radili pa smo zajedno zaradili. On je jednostavno htio da me časti. Ovo su moje naočare. Volim naočare za sunce, pa eto kao pravim mini kolekciju. Neki sam izlomio pa sam ih bacio. Ostalo su čitava još ova dva para. Ovde imam klasika novčanik, neke kartice, ne znam ni ja, mali rokovnik, ovaj papir, a da, trebam da idem neki, ajde da kažem, ugovorčić da pogledam. Ovo mi je stara maska od telefona, od ovog telefona kojim trenutno snimam, je 5 2015, stara maska, obična silikonska. Imam drugu, ako budete raspoloženi slikat ću vam ili snimat ću da vidite. Ovo je neka stara figurica kerčeta i neke vizit kartice koje čuvam tu. Šta još ovdje imam, moj diplomski i moja diploma sa faksa, neki kačket, ovaj kačket mislim da sam dobio od Tome kad je došao iz Austrije, pošto je bio u Austriji na nekim pripremama. Ovdje svašta nešto imam, još nisam pokačio sve na zid. Ovdje imam teglicu sa nekom sićom, šteka se za neku bolju kameru. Imam ovo crculenca slatko koje nisam još pojao, niti ću. Ima neka zastavica, u sredi zastavica iz ekonomica, pošto sam tamo igrao malo i trenirao mali futbol. Ne znam da li može da se fokusiraj, tako. I evo, medaljica neka, sad nećemo o tome, morate sve da znate, o tom potom. Ovdje će doći TV, kad tada evo antenu sam nabavio, prikačio, ali ovaj, još nisam kupio TV, tek ću. Ovdje kao, to smo Toma i ja hteli da uradimo, uramili smo prvi dolar koji smo zaradili pre, ajde da kažem, 2 godine. Prva uplata koja je bila na račun Main Cave
tada Srbija, sad Minkev Gaming ekipe, bila su 2 dolara i onda smo Toma i ja podigli ta 2 dolara i bukvalno prvi dolar smo uramili, a za drugi dolar smo kupili sok. Ovo su neke strapčice, moja lepša polovina. Ovde, evo u armariću imamo neke igre, tu su šah, tripovi za poker, stratego, pozadi je čini se monopol, ne ljuti se čovječe, ne znam svašta tu nešto ima. Ovde dole fioka, tajna fioka, u kojoj ima sve i svašta. Evo vidite neki kablovi, neki rokovnici, papiri, svašta nešto. I ovde imamo moj garderober, tu su razne stvari, ne moramo baš da čeprkamo po njemu. Ovde imam, kao što vidite, pravim malu Hell kolekciju, pošto nam je Hell generalni sponsor za onaj main creation kanal. Ovo su Hell proizvodi koje smo mi probali i ja sam od svakog od tih proizvoda zadržao polimenku jer neki od ovih, ajde da kažem, neki od ovih ukusa još uvek nisu dostupni u Srbiji i ja sam jednostavno želao da ih zadržim. Mislim da se polako pojavljuju, da su se pojavila 4 od ovih 6 kojih ja imam, a mislim da u Evropi ima 12 ili tako nešto, tako da ja imam pola. Za ovaj Red Bull je vezana jedna čudna priča, Toma mi je poklonio za jedan, ajde da kažem, položeni ispit. Ne znam tačno, možda je to bio i poslednji ispit koji sam položio pred diplomski, znači ispit pa diplomski. Mislim da mi on to poklonio po fazonu, evo ti snagi sad da spremaš diplomski, takva je neka fora bila, o tom potom. Ovde sam zadržao ove flašicu korone, to mi je isto poklon. Naravno, pice sam popio, sam zadržao flašicu. Tako da ono, ovde imam neke igračkice koje su ostale od tom potom i sada da pređemo na onu glavnu stvar. Ovaj armar nije toliko bitan, njega planiram da izbacim, ali od potom. Ovde je ono glavno, ajde da kažem tako, moja stolica koju sam lomio više puta i Toma i ja smo je sređivali više puta i morat ću definitivno da uzmem novu. Kutija od kućišta još uvijek stoji tu, jer pravo da vam kažem, negde da je ćušnem ovdje u sobi, ali verovatno ću je baciti ili tako nešto, vidjet ću i ja, više ne znam ni sam šta da radim s njom, s njozom. Da mrdnem ovu stolicu. Evo ovako, tu je moj mali kao game setup. Nije nešto posebno veliki, ali okej, moram da nabavim drugi monitor definitivno da bi bio stream, jer kao što vidite, onda u toj, ajde da kažem, u tom držaču za olovke obično stavim telefon i bukvalno ono, sa telefona čitam vaše komentare, ceo chat, odnosno na live-u i tako mi bude lakše. Ovde je to monstruozno crveno crno kućište, kao što vidite svetli, ovde ću ubaciti vjerojatno kasnije vodno hlađenje od dozgo, pošto tu ima prostora da može da se hladi, da mogu gore da duvaju ventilatori. Ovde je moj jedan rokovnik, kao što vidite, izlepljen je svim mogućim stikerima i ne znam koliko se vidi. Ajmo fokus, opet fokus, upalim ovu lampu, da vidite kako je meni kad bljesne. Evo vidite, ta lampa sada blješti tu, obično nju palim kada streamujem, ubija koliko blješti, ali malo bolje sada vidite stočić, što da ne, spravim ja da je rotiram na ovamo, ama, tako, izvinjam se, gledam sve odjednom da snimim. Evo, kao što vidite, tu ja, pored ovog rokovnika koji je izlepljen, gore Ryzen nalepnica, ovde je Blood Misha nalepnica, ovo je od stare grafičke kartice, da li se vidi, Safira, neće Safira da nam priča, ovde je Gigabyte Gaming, odnosno od matične ploče. Ovdje imam ove vezice, ja mislim da sam jedna osoba koja je opterećena ovim vezicama, jer ja volim cable management da bude sređen cakom pakom, pozadi možete da vidite gumilu kablova, ali ja to sve uredno volim da vežem, da bude sređeno, ovo ono, tako da, ajde da kažemo da je i sređeno. Punjač kabel klasika, USB, moj miš. Znači, uzeo sam ovaj miš pre otprilike, pa ne znam, ali otprilike 6-7 mjeseci. Afotekov miš sam uzeo, imate klip o ovom mišu na kanalu. Solidan miš, dosta mi
dobro služi. Isto crvena-crna kombinacija, definitivno najbolja. X7 Gaming, isto Afotec podloga za miš, sasvim korektna podloga, tanka je, ispod je guma, tako da ovo ne klizi, znači ja ga sad pomeram, ali kada igrate uopšte ne klizi. Kao što kažem, držač za olovke i držač za moj telefon ujedno tokom streamova. Tastatura Red Dragon, koja je svetli, obično držim crveno, pobeže mi crveno, evo obično ovako svetli, tako da mi ta kombinacija najviše i odgovara, ali ja volim ovako da pustim neki put kad kompjuter ono sam radi, da se upali posle i sleep i sve ostalo, neko pustim tako i ono tera samo od sebe, naravno kao što i te, tu je naš kanal. Za sada koliko vidim ovde 6904 saba imamo, ali znam da će se to promeniti onog trenutka kad već budem uploadovao video, odnosno već kad vi budete gledali, nadam se da će biti 6100, neko od vas šalje poruke. O ovom monitoru mislim da takođe imate mali, ajde da kažem, unboxing ili review na kanalu, u pitanju je moj BenQ monitor od 22 inča, imam ga otprilike neke 2-3 godine. Tako da ono, sasvim korektno mi služi. Moje slušalice, nažalost, ove slušalice nisu crveno-crna varijanta, ali plavo-crna varijanta, ajde da kažem da su sasvim korektne. Platio sam ih nekih 30-ak eura pre jedno, pa ajde reći ću vam 2-3 godine. Sorry, možda i manje. Ajde da kažemo godinu i po dana, da se nađemo na sredini. I stvarno su dobre, 30 eura za ovakve slušalice mislim da je sasvim korektno. Tako da ljudi, u principu to je to što se tiče ovog room toura. Ako želite da vidite punu specifikaciju ovog računara i da vidite celo sklapanje i ne znam, montaža, pakovanje, sređivanje, priključivanje svih komponenti, imate na našem YouTube kanalu baš ovaj klip. Ili ti 800 eura Epic PC build. Znači, pravio sam taj računar bukvalno od početka, vidjet ćete sve komponente koje su išle, cene, kako sam prikačio sve, bukvalno ceo proces buildovanja računara. Tako da pogledajte taj klip obavezno i ostavite like. Na njega sve specifikacije i sve komponente imate na tom klipu detaljno. Tako da ljudi, padne iz toga. Tako da ljudi, ako želite da vidite i room tour Tomine sobe, nadam se da ćete lajkovati ovaj video i negdje oko 150 lajkova ostaviti na ovaj video. I onda snimamo room tour Tomine sobe, da će biti drugi specijal, znači dupli specijal za 6K. Hvala vam od srca za 6K, znači kraljevi ste. Veliki pozdrav od CLMCG ekipe, moj je Uroš, a mi se vidimo u narednom klipu. Ćao!